U jednom od prethodnih epizoda smo detaljno predstavili jedan domaći gumenjak, a danas se nalazimo na njegovom mestu rađenja. Ivane, predstavimo malo detaljnije vašu kompaniju Advance Boat i čime se vi sve bavite i uopšteno vaš istorijat. Advance Boat kompanija je domaća kompanija koja je naslednik čuvenog Sportstara, kombinata sport nekadašnjeg, koji je pre 40 i više godina u Evropi bio jedna od tri vodeće kompanije za proizvodnju gumenih čamaca, tada poznatih žutih sportovih čamaca. Praktično vi ste sad nastavili tradiciju. Tako je, tradiciju koja je već sad preko 40 godina smo mi nastavili kao privatna kompanija. Gotovo ceo know-how, znanje, modeli su preuzeti. Naravno, naš razvoj je išao u pravcu, sad da kažemo, nekih savremenih tržišnih zahteva. Razvili smo jednu potpuno novu gamu proizvoda. Jedan od njih je upravo ovaj na kome mi sada sedimo i prosto negde smo u toj evropskoj trci proizvođača gumenjaka i ribova. To je lepo čudi. Kada već govorimo o gami, kolom se raspuno ona prostire? Pa reći ću ovako, mi generalno imamo tri kategorije. Znači imamo te gumenjake sklopive koji idu od, da kažemo, nekih 3 metra pa do 5 metara. To su standardni gumenjaci koji se naduvavaju, sklapaju. To su oni što mogu biti u pomoći čamci na jahtama. Jeste. Tako je. Onda posebno gde smo specijalizovani, to je rib kategorija čamaca. I tu smo negde prepoznatljivi u poslednjih 15-16 godina. Raspon nam ide od 3 metra do 12 metara. Da pomognemo publici koja nije nautički baš profilisana, šta znači to rib čamac? Rib je skraćenica od rigging inflatable boat, što znači gliserski trup od brzih glisera i gumene tube od gumenjaka koju daju udobnost i bezbednost u jednom. Praktično dve najvažnije karakteristike smo spojili u jednom. Dakle, imamo plastiku, imamo gumu. Gde se šta proizvodi? Kakva vam je organizacija proizvodnje? Mi trenutno imamo dva proizvodna pogona. Jedan proizvodni pogon se nalazi u Priboju. I upravo taj gliserski deo ili deo trupa stakloplastike nam se proizvodi u Priboju. Inače, Priboj je isto veoma poznat po stakloplastici, polijester Priboj čuveni. Osnovali smo ogranak praktično u slobodnoj zoni Priboj. Dole razvijamo sve modele, radimo kalupe i izlivamo sve stakloplastične trupove za naše gumenjake. A samo sklapanje, izrada gumenih tuba i finiš se radi u Beogradu u fabrici koja se trenutno nalazi na opštini Čukarica, ovde na obali reke Save. Možemo reći da je to zapravo gotovo 100% domaća tehnologija? Jeste, znači to je domaće znanje i domaća tehnologija. Ono što je dobra stvar jeste da mi u praksi imamo potvrdu kvaliteta. Svi smo svedoci da čuveni sportovi deče čamci, gumenjaci, ima ih jako puno na splavarenju. Prosek godina im je 40 do 45 godina i tu se vidi praktično potvrda kvaliteta i materijala i tehnologije koja je tada korišćena, a sad je tehnologija još dodatno i unapređena. To što se tiče tehnologije, što se tiče dizajna? Što se tiče dizajna, tu je interesantna stvar. Imamo sobstveno odeljenje dizajna i imamo kolege koji se bave dizajnom i industrijskim dizajnom u okviru naše kompanije. Međutim, interesantno je reći da smo mi pre 3 godine krenuli jednu saradnju sa italijanskom dizajn studijom i čuvenim dizajnerom Aleksandrom Česom, koji je dizajnirao celu našu G seriju. I možemo slobodno da se pohvalimo da je ta saradnja zaista toliko uspešna da u ovom trenutku možemo bar da stanemo za svim, da kažemo, italijanskim, francuskim čamcima koji su u domenu ribova najpoznatiji na svetu. Iskustvo, tehnologija, znanje sa italijanskim dizajnom je definitivno dobitna kombinacija. Da, trebalo je preležati dečje bolesti i ući u ozbiljnu utakmicu na svetskom tržištu. Tako je, mi smo dugo godina u ovom poslu. Naravno, radi se o razvoju od ideje pa do gotovog proizvoda, eksploatacije. Uvijek se kroz eksploataciju proizvodi dalje unapređuju. Uvijek imate, da kažemo, potrebu za razvojem, za praćenje. Mi pratimo sve svetske trendove što se tiče i materijala i primjene materijala. A opet, s druge strane, vi morate svoj proizvod sve vreme da pratite u eksploataciji, da sve neke, da kažemo, i probleme rešavate tekuće i da konstantno unapređujete proizvode, što mi sad pravo možemo reći sada da, evo, posle toliko godina smo stasali i stali bar tu evropsku i svetsku utakmicu velikih proizvodjača ribova. To znači da ste izvoznik? Tako je, mi smo trenutno pretežni izvoznici.
Izvozimo u preko 20 zemalja. Dovoljno je reći da izvozimo za Ameriku, Australiju, Kipar, ceo region. Tako da su to neki, da kažemo, potvrde kvaliteta našeg dosadašnjeg rada i veoma izazovna tržišta na kojima morate biti veoma odgovorni, ali to je ono što nas pokreće, što nas čini sretnim i zadovoljnim u poslu i ne stajemo. Ivane, lepo je to čuti. Želimo vam dobar vetar u krmu i mirno more na svetskom i domaćem tržištu. Hvala vam puno. Mi smo tu da opravdamo poverenje domaće i publike i klijenata, tako i inostranih, i bit će nam veliko zadovoljstvo da vas već sledeće godine pozovemo na promociji i testiranju velikog novog modela koji se zove Project X. To je model koji razvijamo takođe u saradnji sa italijanskim dizajnerom, ali to će biti nešto potpuno novo, nešto idemo u kategoriju do 12 metara, cabin rib čamca, ali neka ostane nešto i tajna za sledeći put. Neka ostane tajna, mi jedva čekamo. Tako je. Hvala puno.